Oj, ja imam PlayStation 4 Pro i PlayStation 5 i Steam Deck OLED, ne znam zašto si bacao pare i davao ih Nintendo. Odjebi. Ćao, ja sam Duša i ne pijem kafu i dobrodošli u moju kuhinju. Zašto u kuhinju? Pa stigla mi je jedna poslastica za prave sladokusce, a isto tu poslasticu ćemo i da probamo uskoro. Da, stigao je Cyberpunk za Nintendo Switch 2, kao i sama konzola koju ćemo sada otvorimo i da vidimo šta se to dražesno krije unutra. Zvanično smo prešli u tu neku kao poluptičju perspektivu. Ja, da me jebeš, ne znam kako se ovo otvara. Aha, evo ga pozadi. Ništa, završavamo video, pa mi vi u komentarima ako imate Switch napišite kako se ovo otvara. Aha, mora da se obrne kutija, opet, pa da se otvori. Mada da krenemo od ovih manjih stvari, znači imamo ove Joy-Conove i njih ću prikazati izblizu u nekom drugom kadru, ali slušaj. Opa, evo je sama konzola, ekran je, mislim, ogroman i to ćemo isto da imamo posle. Ova kutija, iskreno da budem, izgleda malo sirotinski. I op, ispade. Ovo su oni dodaci, ja mislim, za funkciju miša. To ću obavezno da isprobam, da vidim na šta liči. I zapravo se najviše radujem tome, ukoliko stvarno radi onako kako su predstavili. Klasika, valjda HDMI kabel. Bacimo ovu odvratnu kutiju. Evo ga charging grip za Joy-Conove. Klasika manje više izgleda isto kao i za Switch 1. Ovo mu dođe punjač. Da, punjač, adapter za Switch 2 i imamo dock koji će iskreno jako slabo koristiti, a reći ću vam posle zašto. Zato što je moj dom jedan od onih domova koji su u fazonu. Mi u našem domu ne posjedujemo televizor i ne pada nam apsolutno na pamet da gledamo ono što se prikazuje na njemu. Ali... mnogi su na klipovima govorili da dok ima oni kao premium feel, kao da se vidi da je, ne znam, nija skup proizvod i ovakav i onakav, ali iskren da bude, meni ovo pod rukama najklasičnije plastično sranje. Pre nego što pređemo na Dušana iz budućnosti koji će vam predstaviti svoje prve utiske nakon igranja konzole, to će verovatno već biti mrak. Kada se to bude desilo, da odradimo jednu brzinsku degustaciju Nintendovog cartridge-a. Kako be? Zato što znate za one priče da Nintendo zbog dece oblaže svoje kartridže nekom jako gorkom supstancom koja nije štetna po zdravlje, ali je vrlo gorka, kako deca ne bi progutala kartridž. To je naime jedan od glavnih razloga zašto se mi nalazimo u ovoj kaficinoj kuhinji, da degustiramo ovaj kartridž. Pa ajde da probamo, sad ćemo da pustimo neki drum roll. Da, polizao sam igru. I nema bukvalno nikakav ukus. Bare meni, probajte i vi kod kuće, ali meni ovaj konkretan kartridž nema nikakav ukus. Možete da ga progutate. Vidimo da li radi mikrofončina. Ovo ćemo da malo poguramo napred da se lepo vidimo. Pa ćemo da vidimo ostalo. To sam samo ja, Dušan iz budućnosti. Kao što sam obećao, pao je mrak i nakon jedno 4 ili 5 sati aktivnog gaminga mogu da vam prenesem finalne utiske. Switch 2 kida. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sledećem videu. Setupovanje nove konzole trajalo je bukvalno, ja mislim, 4 ili 5 minuta. Sve što je bilo potrebno da se približi Switch 1 ili u mom slučaju Switch Lite, Switch u dvojici, ispritiska se par dugmića, kreće download na Switch 2 svih podataka koje ste imali na prethodnoj verziji Switcha i kroz nekoliko minuta imate potpuno funkcionalnu konzolu. Prvi utisci kada sam uzeo konzolu u ruke je da je ovo big boy. Ali ozbiljno, konzola je ogromna. Gledam sad sebe ovde u videu i ja mislim da na videu bukvalno ne može da se dočara koliko je ova konzola zapravo velika. Ovako kad držiš u ruci nekako ne možeš da veruješ da tako nešto postoji. Switch je iznenađujuće lagan i nakon jedno 2 do 3 sata gaminga niti su me zabole ruke, niti mi je bilo neudobno, niti išta, iskustvo je bilo sasvim pristojno. Pošto ovo je Switch, možete ga koristiti na dosta načina. To mu je ujedno i glavni selling point, znači može se igrati na ovom doku koji i dalje jako jeftino izgleda i zvuči. Slušaj ovo. Valjda se čuje na kameri. Užas
Ali on bukvalno služi samo da se ubaci onaj HDMI kabel u njega, da se stavi konzola unutra i onda on šalje signal, ili kako to već ide, neko pametniji od mene će znati. Šalje signal na ekran i vi igrate to što se nalazi na konzoli. Šta god. Što se ovog handheld moda tiče, postoji ovaj stalak. Iskreno da budem, malo brinem o njegovoj stabilnosti, odnosno koliko će dugo izdržati da se aka napred-nazad, nešto mi je tu sumnjivo i mnogo je tanak, doduše mislim da je od aluminijuma i mislim da su mogli smisliti neko stabilnije rešenje. Čini mi se da Switch 1 OLED ima mnogo bolje ovaj stalak. Konzolu možete igrati sa stalkom, pa da ne morate da je držite, možete da skinete Joy-Conove, koji su inače povezani uz pomoć mnogo jakih magneta. Znači, evo, ja držim samo Joy-Con i konzolu i ništa se ne dešava. Malo kada vučeš ovako, ne baš kao sivonja, ali poprilično kad jako vučeš ovako gore dole, imaš osjećaj kao da je savitljiva konzola. Znači, ne kao da će da se otkine ovaj Joy-Con, nego malo minimalno je savitljiva. Kako se skida Joy-Con, pritisne se ovo dugme pozadi, malo jače inače, tako da ne može da vam se desi kad budete igrali Switch, da slučajno to pritisnete pa da vam se otkine Joy-Con, nego morate malo jače pritisnuti. Slušaj, pap. I evo ga, skida se. Vraća se vrlo lako, pošto su u pitanju mnogo jaki magneti. Pazi ovo. Pap. Joy-Conove možete montirati na grip, koji se dobio u Switch i koji sam ja prikazao na unboxingu i iskreno malo sam se razočarao što ovaj grip nema opciju punjenja, odnosno da se na njemu pune Joy-Conovi, mislim da mora da se plati dodatno, da se kupi poseban grip koji ima opciju punjenja, jebi ga, ne znam šta da kažem na to. Ali sam grip je jako udoban, jako lagan i sad pošto jebi ga, ja imam dosta male šake i onda meni odgovara ovaj grip kada se namontiraju Joy-Conovi, služi mi kao najobičniji udobni joystick, tako da možda ako imate malo veće šake ili šake normalne veličine, neće vam ovaj grip odgovarati. Ono što mene najviše oduševilo zapravo kada je objavljen Switch, to je funkcija miša. Podržavanje miša je inače jedna od mojih najbolnijih tačaka kada su u pitanju konzole. Evo, konačno je došao dan da Nintendo od svih mogućih proizvođača uvede miš. Moguće je namontirati običan miš putem ovih USB portova, to eto nisam se setio uopšte da uradim, a moguće je koristiti i sam Joy-Con kao miš. Na njega se namontira jedno sranjce i možete ga koristiti bukvalno na svim površinama, znači na nozi, na staklenom stolu, na kauču, na postolju za miš, bukvalno na bilo čemu možete da ga koristite. I dok sam igrao konkretno Cyberpunk, iznenadio sam se koliko je zapravo osetljiv i responsivan niš. Ne niš, nego miš. Iako i niš kida. E sad, postoji jedno veliko ali kod ovog miša. A to je da ovaj Joy-Con kao takav nije baš napravljen za korišćenje kao miš. Nije da će vam se sad nešto grčiti ruka nakon višesatnog korišćenja, ali dosta je neudoban, tanak, morate koristiti ovaj dugmiće sa strane, gore. Čudi mi iskreno da Nintendo nije objavio neki dodatak Day One koji ide onako sa obe strane, pa da možete lepo da stavite ruku na njega kao na miša. Ali pojavili su se već fajlovi na internetu za 3D printing, pa možete sami da napravite jedan dodatak u koji Joy-Con savršeno leže. Brada se, gledam u tebe i čekam da mi napraviš taj dodatak. U dokovanom modu iskreno nema mnogo toga da kažem, konzola se ponaša na ekranu kao bilo koja konzola koja radi na ekranu. I u ovom slučaju možete da skinete Joy-Conove sa konzole, pa da svaki držite u po jednoj ruci ili da ih stavite na grip, pa da igrate uz pomoć gripa kao nekog jedinstvenog joysticka. Jedino što bih kao izdvojio kod ovog doka ili ti plastičnog sranjceta je da iznenađujuće dobro hladi. Ventilatori su radili samo tako tokom igranja Cyberpunka, a niti dok niti konzola su bili vreli, nego je sve vreme izlazi onako topao mlak vazduh iz doka. Da li Nintendo Switch 2 vredi onoliko koliko košta? Pa iskreno da budem, neću baš da zalazim u to, ali sve ono bukvalno što ste vidjeli po najavama, po reklamama, po predstavljanju Switcha, to ćete bukvalno i dobiti. Ali ono što bih zapravo naglasio kada je u pitanju cena su papreno skupe konzole kod naših prodavaca ili maloprodavaca. Kod nas u maloprodaji Nintendo Switch 2 košta okruglo 600 evra, dok na nekom lepšem mestu na ovoj planeti, odnosno na zapadu, košta 470. Što je razlika od čak 130 evra. Što dalje znači da ja mogu da uzem low cost let, koji košta oko 80 evra, zaputim se u Austriju, Nemačku, gde god, ajde da kažemo platim neki prevoz do prodavnice, nek bude 10-20 evra, vratim se do aerodroma sa konzolom, nazad za Srbiju
I ostane mi još nekih 20-30 evra da častim porodici i prijatelje što sam kupio novu konzolu. Da, toliko su skupi naši prodavci i iskreno svakome ko bi da kupi ne samo Nintendo Switch 2, nego bilo koju tehnologiju, ukoliko ima nekog u Evropskoj uniji, neka ih zamoli da mu donesu odande ili u najgorem slučaju neka naruče sa kupujem prodajem preko naših dobrih prijatelja Mađara. I to bi bilo to manje više. Ja sam suštinski zadovoljan, doduše posle samo nekoliko sati igranja. Vi meni slobodno pišite u komentarima ako imate neko pitanje vezano za konzolu, ako imate neki komentar dodatni, ukoliko vi imate ovu konzolu pa želite da pokrijete tu temu, a ja ću komentare pogledati za nekih nedelju do mesec dana kada se adekvatno izigram. Ć!